sad mi spremite pomfrit. Hajde, čekam. Važi, ja sam najbolji u tome. Jess će biti oduševljena. Prvo mi treba specijalni aparat za čišćenje krompira. Odlično, pogledajte kako dobro radi. To je to. Krompirići, vreme za plivanje. Svi vole da plivaju, znam. Jao, šefe, pazite malo. Ajoj, šta je to? Zašto me stalno udarate? Dobro, izvinjavam se. Previše volim da kuvam. A sad mi treba aparat koji će zanimljivo iseći krompir. Da, pogledajte taj oblik. Ispalo je super. Krompirići moraju biti hrskavi. Super. Zatim ću uzeti čips za serviranje. Treba sve izmrviti. Da, tako je. Udaram. Odlično mi ide. Nećete pobediti moćnog šefa. 3 pakovanja čipsa su u nokautu. Sada otvaram i sipam u tanjir svako pakovanje. Divno.